Pozdrav drugari, ovo je današnji ulov. Prvi put sam uspeo ovoliko vrganja da pronađem. Uvijek je bilo nešto 1, 2, 3, ali ove godine jesenji vrganj je odvalio. Ja sad ne znam koji je, ako neko zna, nek ostavi komentar koji bi ovo mogao da bude vrganj. Ovi su sve druga klasa, a ovaj je prva i ovaj bi mogao da bude prva. Ovaj je prva isto, a ovaj je najlepši blizanac, isto prva klasa. On može da se sprema, odmah ide u klopu, ali sve će ovo najverovatnije ići u sušenje. Sad ću da krenem da ih seckam, do toga da ih očistim i sutra na sušenje na suncu. Vrhunski. Nisam očekivao da mogu ovoliko da ih pronađem, ali evo, nema šta. Vrganj je pokidao kako je rodio ove godine. Eto tako. Pozdrav do nekog sljedećeg videa. Ćao. Vrganji su očišćeni i spremni za seckanje sutra na sušenje. Vrhunski. I pečurke su iseckane, vrganji su spremni za sušenje. Nevjerovatno da nije bilo crva, nijedan, evo koliko ih je bilo, nisu crnjivi. Ekstra. Sljedeće, ređanje na suncu. Top. Vrganji su stavljeni na sušenje. Malo je sunce slabije, ima vetra. Verovatno će morati i sutra da se suši, ali sve ovo vrhunski izgleda. Možda je bilo bolje da se stavilo na neku drvenu podlogu, ali drvenu podlogu nisam imao, pa će biti dobro i ovo kako je. Naravno, ako neko nije znao, pre seckanja ovi vrganji ne treba da se peru, jer su ko sunđer, upili bi vodu i onda bi se ubuđali najvjerovatnije. Samo se ukloni lišće, trava, ako je ima, odstrani nožem deo koji je zaprljan zemljom i to je to. Posle seckanje i sušenje. Vidjet ćemo kad se sve osuši kako će još da izgleda. A bit će onako kao čips. Vrganji su konačno osušeni. Par dana nije bilo sunca, a evo, danas je sunce vrhunski dobro. Vrganji su osušeni. Evo kako puckaju. Ekstra. Taman da ove teglice od ovih Nestle trovača iskoristim. Vrhunski. Ovo kasnije može da se samelje u blenderu, da bude pravi začin jelima, može i ovako.
pronađem još. Biće još. Jednom bratu Rusu sam dao ovako jednu ovu za čorbu i nešto svežih vrganja. Vrhunski.